Celu noć ću biti zaglavljen u najopasnijoj fabrici slatkiša. Morat ću da pređem sve prepreke i na kraju zapalim i eksplodiram celu fabriku. Dobrodošli u Tefi fabriku. Ja sam inspektor David, a danas ćemo morati da zaustavimo ovu ukratu fabriku. Ljudi, ako se pitate šta se desilo, sad će nam sve otkriti. Znači, trenutni vlasnik je ovaj ovdje lik s ovom čudnom rukom. Izgleda previše opasno i on koristi šećer da bi napravio ne slatkiše, nego ove čudne monstrume. Čekaj malo, kada šta je lik napravio? Ima ih ukupno 10, a mi ćemo morati da uzmemo ove džakove sa šećerom i da ih bacimo u ovu kantu. Pa pogledajte samo kako izgleda opasno ovaj monstrum. I sad je vreme da uđemo unutra u fabriku i da krenemo ludilo. Dobrodošli u unutrašnjost cele fabrike. Prvi zadatak je da pronađemo 12 džakova šećera i da ih bacimo u kantu koju ste videli na početku. U sredini se nalazi neka džinovska stvar, vjerovatno za pravljanje šećera, a okolo su sve prostorije u kojima može da se pronađu džakovi sa šećerom, a ovo je prvo u koju ću ja da probam da uđem. Inače, monstrumi su bukvalno svuda. Jedan džak je uzet i ova isto devojka nosi džak. E sad, kante za smeće se nalaze ovde. Pokazat će nam strelice gde je prvi put. Evo govi Rozi! Oh my god, znači samo ne sada da nas ubije, to je cela poenta. A kanta je ovde, aha, piše trash. Znači tu treba da ubacimo. Bam, to je to, ja sam ubacio jednu do sad. Ima ukupno 10 monstruma, ja sam za sad video samo ovog Rozelika i mislim da ovde vidim plavog. Evo ga, plavi! Oh my god, plavi ima džinovske zube! Ne, mislim da mene juri! Ova igrica izgleda smešno kao za decu, razumeš, mali zombići, ali boga je kako izgleda lik tebra, ako mi priđe, ja ću se naježiti ceo. Svako ko sada ne izuništava like, ovo ovde stvorenje će ga napasti večeras, dok bude spavao. Ako ne želite ovo u vašem krevetu, ljudi, sad izuništavajte like brzo. A ja moram da pobegnem, ne, ubiće me, alo, ubiće me lik, moram da uđem ovde. Ne, samo se nadam da ovde nema, ne, ušao je sa mnom u prostoriju. Okej, u problemu smo, ljudi, da li ovde ima nekog šećera ili nema za mene? Čekaj, ima, ovde je šećer, čekaj, stani, glupane, ne znam kako se on zove, svako njih ima ime. Ja sad lada ne mogu da izađem, znači šećer je ovde gore, kao što vidite, ajde izađi, tako je, izašao iz prostorije. Ovde ima dve kutije, jedna kutija ovde šećera, u redu, ovde gore ima još jedan šećer, bam, treći, ne, mogu samo dve odjednom da nosim, skupili smo ih 7 od 12, inače ako se pitate šta su ove stvarčice, to ćemo isto kasnije morati da uništimo, vidjet ćete, ovaj ubija sve, znači upravo je pojeo lika koliko mi se čini, a ja tamo treba da prođem da ostavim ovu svoju kandu sa šećerom, valjda neće biti tu ceo život, okej, glupane, ajde, samo ti prođe odavde, okej, ljudi, probaću, znači ja sad treba da uđem unutra u prostoriju, evo ga plavi, oh my god, pogledaj koliko je strašan tebra. O, sad dok juri ovog ja ću baciti moju kantu. Ne, kredo je ka meni, ljudi. Moram brzo da bacim ovde. Pa, bacio sam i sad brzo da pobegnem dok me nije ubio. I Rozi i plavi su na meni. Oh my god, ne. Ako sad ne pobegnem, ljudi, inače ako umrem, to je kraj videa. Nisam vam to rekao. I ne sad da padnem u ovu vodu ovde dole jer onda umirem. Sam da me ne ubije voda. Uspio sam. Skupili smo svih 12 džakova šećera. Šta kaže li gore? O ne, ovaj vlasnik je povukao nešto drugo. I kao što vidite sada iz ovih ovde mašina, šta će da se desi? Čekaj, vlasnik fabrike je povukao ovu stvar i izlazi. Oh my god, novi monstrum lizalica. Pogledajte ga kako izgleda. Videli ste svi da vlasnik fabrike sa svojom rukom povuče neku stvar i onda se stvore novi monstrumi. Sada je stvorio Roze lizalice, a naš novi zadatak je da uništimo sve ove plave mašine. Ima ih ukupno 8 i uništili smo ih 0 trenutno. Ako se dobro sećam, ovde je bila jedna. Da, ovde je bila jedna gore. Znači ja ću sada se pobrinem da uništim tu jednu dok ovi ovde rade nešto, ne znam i savješte. Jesam ja to vidio ovog Roze? Da, evo ga ovde! Oh my god, evo ga monstrum, ljudi, ja sam mislio da je to neko od nas. Znači ja ću uništavati prvu. Yes, uništio sam prvu. Ljudi, 2 od 8 smo uništili. Ova glavna na centru mislim da se ne uništava, zato što je ogromna. Dvojica su ovde. Ljudi, da li mislite da treba da napadnem jednog? Napadću ga! Dobre, ubijaj glupana! Yes, ubili smo jednog. Jedan je iza mene! Ne, evo ga ovde! Uništio sam ga, ljudi, mislim da je ovo prvi koliko sam ja lično ubio. Okej, 4 mašine smo uništili od 8 ukupno. Da li u ovoj prostoriji ima neka mašina? Ja u ovoj prostoriji nisam ni ušao do sad, ljudi. Prvi put sam unutra. A, okej, mašina je gore i kao što vidite, uništena je. Staklo je puklo, znači da je neko drugi uništio. E, tek sam sad skontao ovo. Znači, kad te juri neko, možeš da uđeš u ovu ovde stvar. Tu ste sad sakriveni i nijedan monstrum vam ne može ništa. Okej, to nisam do sad skontao. A pre toga, veliki pozdrav za Ivu, Negi, Peru i Akija, jer nose novu letnju kolekciju, koju vi sad možete poručiti na Rockfam Shopu. Imamo majicu i shorts koji menjaju boju na suncu. A čim vam stigne, pošaljite mi vaše slike, da pozdravim vas kao i njih četvora. Ovo je prvi put imamo 4 osobe za pozdrav. Možete se slikati i sa sokovima i sa letnjom kolekcijom. I svi kliknite subscribe da ne propustite vaš pozdrav u sljedećem videu. Nisam nikad bio u ovoj prostoriji ovde. Šta ovde? Da ima. Ljudi, ja sam sam ovde, trenutno nema nikog oko mene. Znao sam da je ovo loša ideja, ljudi. Ovde je ovaj glupi Roze lik. Znači, ja ne znam da li je ovo žvaka ili šta. Meni ovo izgleda kao žvaka. Krenuo da me juri. Ne. Ovde je plavi, a Roze je iza mene. Ljudi, ne mogu da pobegnem, ja znate. Znači, ja sam sad bukvalno u sendviču. Ovaj je ovde ispred mene, ovde je ovde iza.
Pobegao sam nekako, daj prođe opet u rupicu, pa pobegli. Ne! Skočio sam slučajno kod plavog, sad mene juri. Ljudi, u pomoć. Ovde nisam bio u ovoj prostoriji, a plavi je tačno iza mene. Da li u ovoj prostoriji ima mašina za uništavanje? Reci mi please da ima. 5 od 8. E, ovde je neko. Gde je ostali? Gde? 6, okej, još dve. Ovde isto nisam do sad bio. Čekaj malo. Šta je ova prostorija? Ovo izgleda malo čudno. Gle! Mogu ja da se pretvorim u slatkiš kao svi oni. Znači, bukvalno možeš da uđeš u koji god želiš i postaneš slatkiš. A da li ovdje ima neki generator, to me ne zanima, ovo bukvalno izgleda kao neki labirint. 100% nisu pronašli ovdje. Znači, 100% niko nije ovdje ušao da proveri. O, čekaj. I... jeste! Ovdje! Ja ću uništiti još jedan. Kako su glupi, pa šta rade ovi moji? To je to, uništio sam još jedan i ostao samo još jedan da pronađemo ljudi i to je to onda. Sada kroz zid sija tačno gdje se nalazi posljednja. I kao što vidite, tamo je negdje iza. Okej, sad ću ja pronaći jer su ovi moji glupi ne znaju gdje je. Znači 100% ovoj prostoriji, 100% ovdje iza, ja tu nisam ni bio. I neko je uništava, već vidite da se pomera levo desno. To je to, uništili su! 8 od 8 smo uništili. Stani malo, što se dešava? Povukao je novi. Ne. Povukao je novu stvar, a svi znate šta se desi kad povuče? Desi se nešto još luđe. Ugasio nam je svetlo u cijeloj fabrici. Znači sad nije pustio nove monstrove, nego su svi monstrovi već ovdje, a ja sam već pored jednog. Znači treba sada da pronađemo 10 ovih prekidača za svetlo kako bi upalili nazad struju. Ali moramo paziti jer kao što vidite polako nestaje svetlo. Tako da moramo da ih pronađemo, ja sam trenutno 3 smo ih već pronašli, pa to mi reci. Ja ništa ne vidim, ne znam kako se popnem ovdje gore kod ovog ljudi. Na nekih stepenica merdevina. A, vidi ovo, ovo te odbaci gore. I kako sad dalje? A, skontao sam. Treba da iskoristite ovaj ovdje i onda nekako da se, pa nema šanse da se skoči ovdje. Znate, možda mogu ovako ovdje, pa onda ovdje gore. Znači nekako mora dođemo ovog prekidača ljudi, ali kako ne znam jer nema dole ovo zeleno za skakanje. Dakle, sada smo prodašli 4 od 10. E, to je to, uspio sam, popeo sam se ljudi gore. Bam, 5 od 10, 6 od 10 zapravo, uključio sam svetlo ovdje. Ostalo mi još 4 prekidača da pronađemo. Ajde, možemo mi to. Možemo još samo 4 ljudi i onda moramo da pronađemo dinamite i da razvalimo celu fabriku, to je glavni cilj. Da li u ovoj prostoriji ima 100% ovdje ima neki prekidač? Ja sam 100, evo ga, prekidači ovdje ljudi. 8 smo ih pronašli, ja sam sad upravo 9. To mi reci. Da li vidite ovdje? E, posljednji je vamo. Znači, uvek se posljednji... Nemoj mi to raditi, ljudi. Ja sam sam ovdje u prostoriji. I plavi glupan. Jiko meni krenu da trči. Oh my god, ovo mi se... to je to, uspeli smo. Jao, srce mi je stalo. Ljudi, ali stani malo. A, dinamiti su kod ovih miševa. I sada ćemo morati sve da ih pronađemo i da uzemo dinamite. Kao što vidite, oni su pobjegli i sada moramo da ih pronađemo gdje su. Oni se pomeraju svuda konstantno, ali čekaj malo. Zato što meni nije jasno. Gdje se uopšte nalaze, treba da ih pronađemo 8 ukupno. Ovo je novi monstrum. Ljudi, što je ovo? Alo, kad je ovaj pušten beli? Ja mislim da je on sad pušten. Znači, on do sad nije bio ovdje. Beli monstrum koji izgleda kao neka kokica. Gore ima sve nešto šareno. Okej. I upravo su ubili jednog lika koji se zvao Bin. To je to, uzeo sam dinamit i sad treba da ga nesem na centar. Treba da ga stavim. Oh my god, ovo je isto novi. Ljudi, ovaj do sad nije bio. Sa nekim židovskim rukama, sad ćemo da ga nađemo. Ali, treba da stavimo dinamit ovdje. Yes, stavio sam ga. Ima ih ukupno 8. Moram da vidim ovog novog monstruma, ljudi. Ima roze noge, ljubičaste noge i ruke. I ceo je žut sa nekim tačkicama. Ne znam imena. Sigurno svako od njih ima ime. Ali vi u komentarima napišete koji je vama omiljeni. Ne, ovo je najgori. Meni je ovo najgori. Ne, uhvatit će me. Alo. Znači, zapetava mi je, mora da pobignem pod hitno. Srce mi je stalo, ja ga gledao, nisam znao da može tako da me napadne i sad me juri, daj, nije fair, tebra, nije fair. Brzo beži, uf, pobjegao sam nekako. Ući ću u ovu prostoricu ovdje. Ne, ovdje je žuti, ovaj ne rozi zapravo. Ajde, već jednom pronađite ostalih, 5 smo ih prodošli, ima ih 8 ukupno. Čekaj malo, šta je ovo? Molim? Ja nisam znao za ovaj tajni prolaz, ljudi. Ja sam tek sada primetio i skonto za ovo. Možda su ovdje posljednja dva pacova, ljudi. Znači, samo nam još dva trebaju. Samo još dva, posljednja dva pacova. Gde su? Evo ga ovdje jedan! Ubio ga je upravo ovaj lik. To je to. Samo još jedan, ljudi. Posljednji pacov. Znači, treba da pronađemo posljednjeg glupog, odvrtnog pacova. Znači, ću kroz novi tajni prolaz. Nisam znao za ovaj tajni prolaz. Nisam znao da može se uđe ovdje uopšte. Evo ga! Posljednji pacov! Yes! Ljudi, to je to, uspeli smo. Sad samo treba se vratim nazad. Čekaj, gdje vode ova vrata? Ne, labirint. I ovdje je još jedan pacov. Stani, pa neka gubi ovaj. Ubi pacova! Yes, to je to. Oh my god. Srce mi je stalo, čoveče. Ladno mi je srce stalo. Nisam očekivao njega da će biti ovdje, moramo da prođemo kroz rupicu. Ojoj, ljudi. Znači, ja ne mogu da vam opišem. Ja sam sad, ako sad nisam dobio srčani udar, nikad neću. Nosimo obojica posljednja dva dinamita. Posljednja dva dinamita su nam u rukama. Sad samo treba da izađemo napolje i da ih stavimo na centar. Ne, žvaka je ovdje, a mi držimo ovo u posljednje dva u ruci. Čekaj, učit ću ovu rupu. Oh my god, ljudi. I sad brzo napolje. Brzo. Kako sam je zeznuo, ljudi, učao sam tamo dok nije gledala. To. Sad samo treba da stavim na centar i to je posljednja dva. Pa da nije umro onaj moj. Znači on i ja smo imali posljednje dva dinamita. Samo treba da ih ubaci on i ja i to je to, gotovo. Hajde, gdje je on nestao? Samo mi nemoj, izgleda je umro lik.
Daj, nemoj me zezati. To je to, uspjeli smo. 8 od 8 dinamita je stavljeno. Sada kreće tajmer koji će da eksplodira sve. O ne, Taffy je došao, Taffy je vlasnik. Sad ćemo ga prvi put vidjeti izgleda. Kako izgleda? Evo ga, ljudi, ovo je vlasnik. Neki pacov glupi. Nisam znao da je pacov vlasnik. I zašto je kliknuo crveno dugme, što se desilo? Trči, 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 pogledajte, mene trčim. Moramo brzo da odemo u podrum jer je aktivirao nešto. Ne, ljudi, mi sad moramo da pobjegnemo iz fabrike jer će da eksplodira. A pogledajte šta nam je lik stavio dole. Znači, glupa pacovčina, vlasnik fabrike, je stavio dole milion prepreka koje mi sad moramo da pređemo. Valjda ćemo uspjeti, ljudi, daj, nemojte me zezati. Za malo. Malo je mračno, tako da ništa ne vidim, samo polako, samo polako. Yes, uspjeli smo, ovo su laseri koje ne smemo da dotaknemo, valjda će uspjeti, ljudi. Yes, uspio sam svaki od njih, sad imamo ovdje još teže lasere, ali tu ima još nekih zamki, nisu samo laseri u pitanju. Moramo da pređemo ovo, ljudi. Yes, prešao sam, to je to, uspjeli smo, ovdje je rupa. U kanalizaciji smo, daj, nemoj me zezati. Tajmer je počeo i za tačno 5 minuta, kao što vidite, gore će eksplodirati fabrika, tako da moramo da izađemo napolje kroz ove glupe cevi, samo smo ovi lik i ja ostali, a ovdje okolo su monstrovi svuda oko nas. Ljudi, i ovo 5 minuta nađemo izlaz. Vidite da je u pitanju laverint i nisam treba da pronađemo tačan izlaz koji će nas odvesti do kraja ove glupe fabrike. Ljudi, da li ćemo uspjeti ili ne, budite sa mnom da saznate. Nisam znao da ovo ima. Znači, čak i u kanalizaciji ima zeleni monstrum koji je vjerojatno od slatkiša. Da, jer zašto ovo mora da bude? Ovdje su novi monstrumi. Ljudi, pa svuda su. Znači, okruženi smo monstrumima sa svih živih strana. 3 minuta i 5 sekundi. Da li ćemo uspjeti? Da li ćemo uspjeti? Levo, desno, napred, nazad. 2 minuta, ljudi, nećemo uspjeti, nema šanse. Inače, ako ne uspemo, eksplodirat ćemo zajedno sa fabrikom. Minuta 7 sekundi, nema šanse da uspemo, to je to. 35 sekundi, nema ni traga, ni glasa od prolaza. 16 sekundi, ljudi, 16 sekundi, 3, 2, 1, gotovo. Ne, eksplodirat će cijela fabrika, znao sam, ne mogu da verujem. I, hoće li? Yes, uništili smo je. Ali smo umrli i mi. Jedini problem je što će ovo živjeti u mojim noćnim morama. I, au, je li moguće? Ovo je preživeo. Glupi pacov je ladno preživeo, jel ti mene zezaš? Mada smo uradili našu misiju, a to je da eksplodiramo celu fabriku. Ako želite nastavak, svi zaustavite like, kliknite gore na sljedeće video i ne zaboravite. Letnja kolekcija je sada na Rockfam Shopu.